Jao, šta boli danas? Šta boli? Istorija, srpski, matematika, geografija. Polazi u školu, ne prenemaži se tu, polazi da te ja ne bi vukla. Mama, imam 37 sa 5. Ja danas nema šanse da idem u školu. To ti je u frižideru levo od vrata. Znala sam, majkino dete, nesretno. Dobro sam, mama, to je samo zbog svetla. Ma kakvo svetlo, pogledaj, kolika ti temperatura? Nemam. Pa kao da im, pa ti tako izgledaš. Evo, ponela mama sve. A panadolčić, brufenčić, vitamin B. Sve ti to treba. Ne, neće danas doći u školu. Još se ne zna šta je. Ko zna šta je u pitanju. Možda ih hospitalizujemo.